Milice, si videla ono ponudu za osiguranje? Jesam. I šta misliš o tome? Lopovi. Pa što lopovi, to je 50 € samo. 50 € svakog meseca. Pa daj, Milice, tek sam dobio posao, ja molim te. Pa i na šta, život nema cenu. Ma nemoj, ajde molim te to zadrži tamo za ne tvoje glupake ko to uzima. Život nema cenu, a evo dali mi 50 € svaki mesec, ne pada mi na pamet. Ajde ti nađi meni neko osiguranje, pošto si me verio pre godinu dana, da ćeš zauvek da ostaneš uz mene, jer nikako da se uzmemo. To je neko osiguranje, tu je rizik ogroman. Ja sam sve ružnija, sve starija, ja sve manje imam živaca, mene niko neće hteti. Može to? Pa ne znam, taj ide još nisam počeo da učim, ne znam ni da li ima. Pa uči, treba će ti. Šta ti je, čoveče? Ništa. A vidi kako je lep dan. Tebi kakav je? Lep, lep. Pa daj nasmije se malo, idemo ti kupimo auto. Jesi srećna? Ja čuješ? Ne, ništa. Tačno, pa ne čuješ ništa. Ti ideš da daš poslednje pare za moj auto i ne zucaš. Ništa, te kao lep dan, sve lepo. Pa ti misliš da ja nisam shvatila to. Pa ti mene hoćeš da potkupiš autom. Ti mene hoćeš da kupiš auto i da me ostaviš kao zadnju. Pa to je tvoj plan. Pa ti se s nekim da pisaš, ti non stop držiš telefon. A meni auto uopšte ne treba. Uopšte mi ne treba. Kad sam ja rekla da mi treba auto? Kad? Ja mogu da imam autobus. Bože, ti nisi normalna.